Jezero Palić. Na veslu priča. Subotica. Subotica je, ja mislim, jedini veći grad u Srbiji koji nema reku, ali zato ima more, ovo naše Paličko more. I to u bukvalnom smislu. Zašto? Toliko smo već udajeni od prirode da je to isto kao turizam, da bi mogli drugima da pokažu kao koliko sam svesni toga da je priroda bitna i koliko smo mi blizu priroda, u stvari samo žele da grade svoj imidž. Priroda je u jednom trenutku za možda najmoćnija bića, a to su dinosaurusi, rekla povući ću ih. Nisu više u stanju da vode ovom planetom. Postoje teorije, ali na volšeban način oni su nestali. Tek iskopavamo njihove kosture, ponovo ih sastavljamo i tako dalje. Ta priroda će odgovoriti čoveku za svoja nedela. Kad je apokalipsa tu i sad, onda neće niko da priča. Onda će doći borba za vodu i nećemo pričati o nekim tezama, nećemo pričati o slobodi ili takvim stvarima. Samo će biti važno da imamo dovoljno vode i hrane. Pa mislim, znaš, da na svim poljima smo manuli, pa što ne bi na tom ekološkom. Što je to izuzetak? Produkcija Šta hoćeš.